ja sam počastovana i malo se pravim važno što večeras nosim u Kaljinu svoje koleginice Simone Tošić. U Kaljinu naučila sam da se ova šara zove kraljičina ruka i ne znam kako bih opisala ovaj sjajan događaj. Prilika da Piroćanci deo svoje tradicije podeli sa onima koji nisu iz ovih krajeva i da se i oni naprave važni i naravno da ova priča ode u svet. To bi bilo, mislim, prava ideja i prava konferencija.